i ćao drugari svima, dobrodošli na moj beauty, fashion i vlog kanal. Kao što ide po naslovu, u današnjem videu ćemo raditi Shein haul. Znači, upravo mi je paket stigao. To bi tako izgledalo, znači krcati stvari, ništa nisam otvorila. Tek sam ga sad pokupila, tako da sada ćemo zajedno da otvaramo sve ove stvari. I lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal i pišite mi dole u komentarima šta još želite da gledate. Tako da ja više ne dužim, uglavnom sve su moje stvari, sem dve haljine, jer su dve haljine od moje mame. Tako da sada krećemo da otvaramo, znači poslije svake pokazane stvari ćete imati try-on također, znam da je tako bolje da vidite kako zapravo stvari izgledaju. Tako da ja ću kese bacati na pod, ovo verovatno na krevet, nakon što vam pokažem. Uglavnom, prva stvar... Sad gledam sa vama inače stvari, tako da ćete vidjeti moju reakciju na sve stvari. Uglavnom, prva stvar izgleda ovako, preslatko je, bukvalno je preslatko. Ima ovo kao iscepano po sebi i to je suknja. I gornji deo se dobija također, ovo je kao komplet. Većinom su kompleti i haljine, ima par nakita, tako da izgleda tako suknja. A gornji deo... Ovo je stvarno prelepo ljudi, već vidim da ću ovo mnogo da nosim. A gornji deo izgleda ovako, samo top, bukvalno koji ide preko grudi. Već vidim da ću ovo bukvalno da nosim mnogo, jer je prelepo, prelepo je. Tako da to bi bila prva stvar, to je taj komplet. Zatim sljedeću stvar koju imam da vam pokažem, bukvalno vadim random, ne znam ja samo šta vadim. Sljedeća stvar, aha, wow, mnogo je mekano ljudi, ovo se mnogo rasteže, znači ovo je preslatko. Jeste ovaj šorčić koji izgleda ovako, opet je komplet, kao što rekao većinom su kompleti i haljine, to je to što sam uglavnom naručivala, ništa drugo. Tako da izgleda ovako šorčić koji je mnogo rastegljiv i mnogo je lagan, tako da se izađe uveć u njemu, stvarno je savršen. A gornji deo bi izgleda ovako, on se samo uglavnom nosi preko grudi i ima ove hvezica da se veže okolo, tako da mislim da je preslatko i bolje ćete sve vidjeti na try-onu, zato što ne mogu sad baš ovako pokazati sve kako treba. Sljedeći kompletić bi izgledao ovako, ovo je suknjica, znači najobičnija crna sa ovim detaljima, opet je rastegljivo previše, znači sve, inače sve u veličini S naručeno, da vam ne bi pričala za svaku stvar, sve u veličini S. Tako da suknjica izgleda ovako, mislim da je stvarno preslatka, a gornji deo, o, gornji deo je preslatak, stvarno. Gornji deo izgleda ovako, samo na tregere i bukvalno samo prekriva grudi, opet kratko. Inače ovih papira svuda ispada. Zatim sljedeća stvar jeste... Aha, još jedan sličan komplet onom što sam pokazala ljubičastom. On izgleda ovako šorčić, samo je ovaj narandžasto crveni, ne linija, narandžasti ovaj. Izgleda ovako šorčić, a gornji deo je opet na istu foru. Onaj brus koji se opet veže i vidjet ćete bolje na try-onu, zato što ne znam nijakako bukvalno treba da ide dok ga ne probam. Ali ista fora, sve isto, samo druga boja. Zatim sljedeća stvar, ovo mislim da je haljina, ali nisam sigurna. Jeste, ovo je haljinica. Wow, ovo je prelagano. Haljinica izgleda ovako, znači sve je bukvalno, ono je baš providno koliko mi se čini. Da, bukvalno je baš providno, tako da vjerovatno ću nositi na plažu ili tako nešto. A dole izgleda ovako. Uglavnom, haljinica je preslatka, ali je bukvalno providna. Tako da vidjet ćemo kada je budem probala da li može da se nosi uopšte u grad ili ne. Ili ću je nositi samo na plažu, tako da vidjet ćemo. Zatim sljedeća haljina, ovo je, ja mislim, haljina po mome.
možda i nije, grešim. Ne. Ovo je još jedan komplet koji izgleda ovako. On je stvarno presladak, pun je boja i stvarno mislim da je presladak. Tako suknjica izgleda. Dok gornji deo izgleda, ja ne znam kako se on nosi. Aha, on izgleda ovako, on opet samo prekriva grudi i ima ove tregere. I on se opet veže okolo, okolo stomaka i tako. Ima opet ovu vezicu koja se veže. Zatim, sljedeća stvar koju imam da vam pokažem jeste... Aha, evo je haljinica moje majke. Ona izgleda ovako. Pokazat ću vam nju čisto da vidite. Ona izgleda ovako, dole ima ovaj izrez i stvarno je prelepa. I uz nju se dobija i ovaj kao kajšić. Tako da to je haljina moje mame prva. Sljedeću stvar koju imam jeste haljina. Wow, ova haljina je prelepa. Stvarno je prelepa. Uglavnom, ide na jedno rame, sad tačno ne znam kako to ide, mislim da ide to ovako. I ovo rame je ovdje golo. I stvarno prelepe su boje i meni opet haljinica koja je prelepa da se izlazi i boje su stvarno fantastične za izlaženje u klub ili tako nešto. Boje su stvarno fantastične, tako da ova haljinica mi se na izgled mnogo, mnogo dopada. Sljedeća stvar, ovo mislim da je komplet, koliko me sjećanje da, ovo je komplet koji izgleda ovako, ovo moja suknjica, ona izgleda ovako, znači nove cvjetiće, roze, ruže to jest, izgleda ovako i gornji deo izgleda ovako, on se veže oko vrata i uglavnom tako izgleda gornji deo. Zatim, sljedeća stvar, ovo ne znam stvarno što je, mislim da je još jedna, ovo je posljednja mamina haljina, po mome, da. I evo je posljednja mamina haljina i to je druga. Njene su haljine u veličini M, dok je moje sve u veličini S. Uglavnom druga haljinica izgleda ovako, preslatka je, najobičnija crna i pozadi je, napred je duža nego pozadi, tako da stvarno preslatka haljinica. I opet se u njoj dobija ovo da se, ovaj kajšić kao da se zaveže oko struka. Mislim da će joj se dopasti jer su stvarno preslatke haljine. Zatim, ovo ne znam što je, stvarno ne mogu da se sjetim. Aha, ovo je još jedna haljinica koja opet u veličini jest, da vam ne pričam stalno. Uglavnom ima ove tregere i ona je najobičnija bila na ove crne. Crne kao šarice, ne znam šta je ovo. I uglavnom tako izgleda i prelepa je haljinica i baš je mekana. Zatim, izvinite zbog šuškanja, ali bukvalno sad sam paket uzela i ne mogu da čekam do sutra ili tako nešto da snimim, jer bukvalno ne mogu da dočekam da vidim sve stvari. Uglavnom sljedeća suknjica je savršena, znači ovo je stvarno prelepa je i mnogo je rastegljiva što mi se dopada. Uglavnom boje su je opet onako baš letnje. Ova plava sa ovim narandžastim, stvarno mnogo lepa suknjica. I gornji deo izgleda ovako. Znači opet na tregere i samo opet prekriva grudi. I pozadi izgleda ovako. Pozadi je bukvalno isto kao napred. Tako da izgleda tako. Sljedeća stvar je komplet, bukvalno mi ispao gornji deo. Wow, preslatko, stvarno preslatke su mi stvari sa šina. Ljudi, bukvalno sam oduševljena sa svim stvarima. Uglavnom suknjica izgleda tako, puna šara, opet puna boja, što je baš za leto odlično i uglavnom su boja onako drčave, a gornji deo je drugačiji, to je samo ovaj brus, bukvalno je brus i pozadi opet
samo malo fabrike. Mislim da će prelepo da stoji, tako da jedva čekam bukvalno sve ovo da isprobam. Sljedeća stvar jeste, mislim da je ovo haljina, koliko me sećanje dobro služi, jeste. Evo je još jedna haljinica i ona izgleda ovako. Ima ovaj prednji deo koji malo pada, što se mene bukvalno tako, ali ovaj deo ide unutra. Tako da se mene stvarno ovakve haljinice dopadaju. Mislim da je preslatka haljinica, jedva čekam da probam. I ljudi, mislim da se bližimo kraju. Ili ipak ne, ima još stvari. Sljedeća stvar, aha, ovo je haljina, ovo sam jedva čekala da vidim. Da, prelepa je haljina, ljudi, stvarno. Ono uglavnom ide ovako, samo ovako, bez tregera, bez ičega. I ovako izgleda haljinica, puna je boja, drečavih, letnjih. Stvarno, stvarno prelepa haljinica, ali moram sve to da probam. Zatim, nosić ću vam pokazati na kraju, imam samo dve, čini mi se, samo dva nakita, čini mi se, i to su minjuše. Zatim, sljedeća stvar, ja ne znam što je ovo pokojno, zapetljala sam se pokojno, ljudi. Sljedeća stvar je opet komplet, suknjica izgleda ovako. Ona je slična onoj haljini koju sam vam pokazala, samo što je drugačije boje. Preslatka suknjica i opet je rastegljiva, što mi se mnogo napada. Zatim ovo, ja ne znam kako ću ovo bukvalno da nosim jer se bukvalno ovo dobija. Tako da moram da skontam kako se ovo veže i šta se s ovim radi. Ovo trebalo bi da je brus i ovo se naokolo veže, samo što ja to moram da skontam kako se to nosim. Sljedeća stvar, i joj, za ovaj komplet sam, ljudi, mnogo sreća i dočekam da ga vidim. Ovo je shorts i gore, joj, ovo je prelepo, ljudi, stvarno. I joj, prelepo, ljudi, stvarno. Shortsić izgleda ovako, preslak je komplet, bukvalno. I gornji deo izgleda ovako. Ovo je stvarno prelepo. Ja dočekam ovo da probam, bukvalno. Sljedeća stvar bi izgledala ovako, mislim da je ovo komplet, da. Sljedeća stvar izgleda ovako, opet šorčić, naručila sam dosta šorčića zato što nemam nijedan komplet koji su u šorčiće bez jedan. Tako da sam naručila dosta ovih šorčić kompleta. I uglavnom šorčić izgleda ovako, presladak je, sve nove ružice, cvetiće, ne znam nija šta je ovo. Dok gornji deo je opet ista fora kao i ona dva prethodna shorts kompleta koje sam pokazala, znači samo ide na grudi i ovo se sve veže naokolo. Tako da to moram da skontam kako ide. Sljedeća stvar, wow, materijal ove haljine prelep, to jest ovo isto komplet zapravo. Suknjica izgleda ovako i materijal je bukvalno savršen, ljudi. Znači materijal je savršen. Čini mi se da je ovo malo providno, mada nije toliko. Uglavnom vidjet ćemo kad probam. Suknjica izgleda ovako, ona je kao sva onako naborana da kažem. A gornji deo bi izgledao ovako. On opet ide samo na jedno rame i ovo ide samo preko grudi. Preslatan komplet, znači da probam, da vidim da li je providan. Sljedeća stvar jeste, mislim da je ovo haljinica, da. Jeste jedna haljinica koja je prelepa, ljudi, znači stvarno prelepa haljinica, najobičnija bela, opet je rastegljiva. Znači s ovim crnim šaricama mislim da je preslatka haljinica. Uz bilo šta, bukvalno.
Inače ovdje robu slažem kako sam pokazivala zbog trajona, da bi mi bilo lakše da ih ubacim poslije. Sljedeća stvar jeste nešto drečavo, što je ovo, ja ne znam. Aha, haljina. Još jedna haljina na ovu foru što ovo pada. I uglavnom boje baš drečavo. Roze, mislim da je preslatka haljinica, stvarno za leto, baš je drečava i ima ove kao crne detaljice po sebi, preslatka haljinica. I ljudi, još su ostale, zapravo sam tri nekada naručila, ne dva. Uglavnom, još su ostale dve stvari garderobe. Znači, pretposlednja stvar što se tiče garderobe jeste kompletić, još jedan, koji je suknja, izgleda ovako. Behind you, energy darling, my red lip. Stvarno preslatka, nove kao po sebe, roze. Baš mi se dopada što su stavili roza slova. Baš je lepa suknjica. A gornji deo bi izgleda ovako, najobičniji gornji deo koji je napred malo duži nego pozadi, kao što možete da vidite, ali preslatko. I posljednja stvar što se tiče garderobe jeste, mislim da je ovo haljina, da, jeste još jedna haljinica koja opet samo na tregire, crna na ove šare i izgleda ovako, preslatka, premekane su, uglavnom im je sva odeća premekana, tako da mi se ovo dopada. I sada imamo nakit, nisam ni znala da sam tri para naručila, prve su minjuše, zapravo svo troje su minjuše, da vam pomognem. Wow, prelepo. Uglavnom ovako izgledaju, mislim da mi ide sa većinom stvari, prelepe su minjušice, izgledaju kao ovi gromovi ili šta god daje. I dobije se i ovo, ove kao male gumene da se stave na minjuše, što je sjajno. Sljedeće minjuše jesu još jedne minjuše za izlaženje koje izgleda ovako. Ove minjuše su mi se odmah dopale na oku. Tako da sam bukvalno rekla, ove naručujem 100%, jer sam bukvalno bila dodala 300 minđuša u kantu, u ovu korpu, ali imam previše već, tako da sam samo se za ovo troje odlučila. Prelepe minđuše, mislim da će stvarno lijepo da stoje. I ovo su treće i posljednje koje su za svaki dan. Joj, ove minđuše su prelepe. I razmišljala sam se da li ove da naručim. Ali su prelepe, vidite ovo ljudi, prelepe su stvarno minđušice, imaju po sebe ovu pčelicu, ružicu, stvarno prelepe minđušice. Tako da ljudi moji, to bi bilo to, pišite mi dole u komentarima kako vam se svidio ovaj video. Obavezno ga lajkujte, pritisnite ono zvonce i subscribeujte se na moj kanal da vam obaveštenje stiže svaki put kad izbacim novi video. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!